odatle bio taj vod gdje su kopali da uzmu vodu, a sve ostalo je bilo zaleđeno naviše, pošto je bilo plitko. Sad je urađeno propisno na metar dubinu, kako kažu, pošto ja nisam bio tu kad su radili. Hajde, dobar dan. Dobar dan. Ja mislim da su konačno stigli dobri dani za vas. Jesu, posle 20 dana i konačno mi imamo vodu, tako da ova zima je baš bila i... Ja ovakvu zimu ne pamtim, 40. godina, da nam presuši voda, to jest da zaledi crevo pod zemlju, ali nažalost moji stariji su nekad, kad su vodili tu vodu u seoski vodovod, ukopali je gde je bilo tvrđe pliće, tako da sad, zahvaljujući vodovodu, njihovoj mehanizaciji, mi imamo vodu jer su došli na vreme i sve u... E sad, propustu. Kad sam dolazio ovamo, meni je pala na pamet ona emisija Dobro u ljudima. Ti ja se ne poznajemo. Tako je. Ja sam dobio tvoj mail. Dobro. I razumeo sam tvoju muku. To je bilo, gledao sam negdje 10. i 11. februar. Ja sam u ponedeljak zvao Zorana Nikolića, direktora javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, znajući kakav je čovjek, da razume ljude i da želi da pomogne, a sa druge strane je misija medija, ne samo da informiše, nego da bude uz ljude. Da, da, i odmah sam spojio te dve stvari, razgovarao sa njim. Zahvaljujući vama je i ostvaren taj kontakt, to je sa direktorom, sa Zoranom, vi ste mi, da kažem, zakazali sastanak, otišao sam kod njega. Ne, nego je direktor vama zakazao sastanak, a ja sam bio samo posrednik. Posrednik, jasno. Tako da sa njim smo se dogovorili da za danas, za u petak, dođu da reše. Međutim, da, zato sam ja došao u petak. Tako je, njihovom dobrom voljom, oni su već pre dva dana, to je utorak, rešili situaciju i ja sam dobio već utorak vodu. Kad sam bio sa detetom u Nišu do bolnice i umeđu vremenu javljaju mi druga dva deteta. Prijatna informacija. Da, dobili smo vodu, kaže tata kopaju, rade, uvili su vodu. Inače, 20 dana ste bili bez vode. Nažalost, nalazili smo se od komšija, uzimali smo u kove, u flaše, iziskuje se higijena, to je najbitnije, čak išli smo i na gradski bazen da se kupamo, što je, mislim, u 21. veku nepomljivo, ali eto, 20 dana smo se strpeli, nismo imali vodu, dobili smo vodu i zahvaljujući vama i vodovodu, sad je sve okej. Sa direktorom Zoranom Nikolićem bilo je dovoljno 5 minuta da se dogovorite. Tako je, tako je. Čovjek je veoma bio gostoljubljiv, prijatan, što kažete vi, u par rečenica smo se dogovorili, shvatio je situaciju u kakvoj se nalazim i ako je rekao za petak da će da dođe, to je za danas, on je već odmah sutra dan poslao ekipu i situacija rešena. I šta su sad oni radili, pokažite mi samo. Oni su odavde, tu sam ja imao nekad havariju kad sam kopao za podzemni kabel. Aha. Odatle su oni nekih 70 metara do moje šahte iskopali, promenili to crevo staro u koje je bilo puno leda i stavili su novo crevo do šahte i dobili smo vodu. Imate troje dece. Tako je. Dva sinčića i jednu čerkicu. Nisu veliki. Nisu veliki, peti, prvi razred i zavovište. Dobro, ja vam čak ime ne znam. Milan moje ime. Radovanović. Drago mi je što se ovo desilo. Drago mi je prvo što postoje dobri ljudi. Vi ste razumeli moju poruku. Pazite, ovo su, da kažem, za nas neke obične ljude, možda malo kvarovi koji iziskuju otežan rad, mehanizaciju i ostalo. Zahvaljujući tome što je eto naše selo u sklopu vodovoda pripojeno i svi mi sad uredno izmirujemo dug, plaćamo vodu, kanalizaciju, kad se dese tako neke krupne havarije, mi bi samo mogli lopatama, matikama, šta, da kopamo, da čprkamo i ništa ne uradimo. Ljudi su blagovremeno izašli mehanizacijom, rešili stvar na brzinu i to je to što je zahvaljujući njima preuzeto selo i tako se radi. Dakle, poverenje u dobre ljude uvek treba bude. Tako je. Ok, ja sam došao Hvala danas. Hvala što ste došli da proverite, da vidite šta su radili. Ja sam došao danas jer je trebalo petak, ali
se desilo ranije zahvaljujući? Zato što je najavljivana meteorologija nekada će biti hladno vreme, pa neće moći crevo da se razrola pošto se ukruti u hladnoći, tako da sad bilo. I Bog vam je pomogao. Bilo je toplo i sve je rešeno. Dobro, hvala vam puno. Važi nešto, hvala. Ja se nadam da nećete ovakve probleme imati. Hvala i vašim medijima i radiju što ste došli, eto, i što ste urgirali i što ste posredovali. A mi u stvari postojimo zbog vas. Hvala vam. Hvala puno. Pozdrav. Ajmo, dođi. Ne, žurim. Na kafu samo. Žurim, hvala, kao da sam popio. Drugom prilikom. Nemoj, do praksi mi došao, nećeš. Drugom prilikom, važno, smo završili posao. Na kafu. Živjeli, vidimo se. Ćao. Ajde, ugasi kameru, ajde, ćemo na kafu. Vidimo se. Nemam vremena. Važno da smo završili posao. Važi onda, ajde, šta ti kažem. Ajde, svako dobro. Ćao. Uvek kad ima nešto, tu smo.